Kada čujete da su najlepše plaže u ovoj regiji u okolini Olimpijade, prva na koju se misli je baš ova u samom mestu Olimpijada. Gradska plaža mesta Olimpijada je dužine oko 1 kilometra. I pored toga što je širina samo par metara, nećete biti u problemu sa pronalaženjem slobodnog mesta, a najviše zahvaljujući tome što Olimpijada još uvek nije narušena masovnim turizmom. Pa ni u jeku sezone ovde ne bude previše kupača. Između popločanog šetališta i plaže ima nekoliko taverni i beach barova gde se možete okrepiti u hladovini ili iznajmiti ležaljke i suncobran, a po ceni pića u ovim beach barovima. Pesak na plaži je uglavnom najsitnije granulacije. Ulazak u vodu je u skladu sa kvalitetom peska na plaži i u svim delovima je postepen, a sa plićakom koji ide i preko 20 metara od obale. Morsko dno je perfektno čisto i bezbedno. Ovo izuzetno pogoduje porodicama sa najmanjom decom, a pored toga ovde je i voda uvek nešto toplija nego na drugim plažama, jer je zbog položaja Olimpijade uvek mirna. U vreme ove naše posete, vremenske prilike nisu bile najidealnije, pa ćete morati da mi verujete da je i boja vode ovde izuzetno lepa. Ovo je snimak iz avgusta 2019. godine. Plaža se izuzetno dobro održava. Pa uz kabine za preslačenje i tuševe na nekoliko mesta, ne čudi što je već godinama dobitnik plave zastave.
Od opcija za neke dodatne aktivnosti na plaži postoji ovaj teren za odbojku na pesku. Ono što nam se posebno svidelo na ovoj plaži je što je voda na kraju ovog doka dosta duboka i idealna za razne akrobacije i skokove. Možda baš i nije za čistu desetku, ali svakako gradska plaža u olimpijadi zaslužuje veoma visoku ocenu. Koje su to najpopularnije plaže u okolini olimpijade? Pogledajte u nastavku.